Dobroveče, poštovana publiko, i dobrodošli na novogodišnji koncert plesnih i muzičkih sekcija Doma kulture Pirot. Večeras smo za vas pripremili svečani program u kome će nastupiti gotovo svi naši članovi, polaznici plesnih i muzičkih sekcije Doma kulture. Obzirom da je ovo predprazničko vreme, vreme kada se svi raduju, pokušali smo na taj način da napravimo večerašnji koncert upravo u prazničnom duhu. Koncert otvara muzička sekcija Doma kulture, škola gitare sa nastavnikom Draganom Vidanovićem. Oni će za vas izvesti vežbu broj 1, razigrani prsti, vežbu broj 2, ukrašene žice, rusku narodnu pesmu i vežbu broj 3, igrarije. Pozdravimo ih aplauzom.